Ćao svima i dobrodošli u moj novi video, ja sam Ana i danas sam opet odlučila da vam snimam dnevni vlog. Znam da ih obožavate, pogotovo ove vezane za fakultet, iako možda meni i ti dani onako nisu baš prezanimljivi pošto stalno nešto radim i nemam baš vremena da se odmaram, ali eto potrudit ću se da vam ove na izgled dosadne dane pretvorim u neki zanimljiv vlog i neki zanimljiv koncept, tako da nadam se da ćete uživati. Jutro sam vam pokazala nešto malo što sam radila za projektovanje, ali sad moram da žurim na fakultet, tako da ću to vjerojatno nastaviti večeras pa ću vam snimati i nadalje. Vidjet ćemo da izvučemo nešto zanimljivo iz toga da bi bilo i vama zanimljivo. Ljubim vas puno onda i čujemo se kasnije. Miša je tužan zato što ga ostavljam kod kuće. Genial, lo mejor son las playas. Sí, lo más interesante fue el Templo Mayor. Sí, aprendimos muchísimo sobre los pintores españoles. Lo que más me gustó fueron las pinturas de Velázquez. I dobro jutro ljudi, evo htjela sam samo da vam se javim i danas pred početak ovog predivnog dana. U stvari možda i bude dobro pošto sija sunce, mada sumnjam pošto ceo dan moram da učim jer sutra imam kolokvijum i to neka istorija, arhitekture, sve što ima u sebi reči istorija, bukvalno želim da se ubijem. Snimit ću vam kasnije, radila sam juče neke stvari još, neke preseke, tako da to je nešto što sam za danas odradila, tako da snimit ću vam kasnije odštampano to kad uzmem i štamparije. I posljednje što ste vidjeli možda na ovom snimku, ne sjećam se da li je to skroz posljednje, pošto je to bilo pre 2 dana, juče se ništa zanimljivo nije desilo, pa vam nisam snimala, ali eto, bilo je da sam imala čas španskog. Počela sam da imam časove preko Skype-a zato što mnogo mi je nekako i lakše i rasterećenije, ne moram nigdje da idem i da se smrzavam kad dođem kući, da trčim nazad u grad i slično, tako da ovo je neka super onako opcija. I sad meni su časovi ili 45 minuta ili sat i po vremena, tako da u suštini dođe kao neka pauza ili između učenja ili između rađenja nečega, ne oduzima mi toliko sad nekog onako slobodnog vremena. I eto, javit ću vam se onda kasnije kad stignem na fakultet, mislim neću vam se javiti, snimit ću vam te priloge i to što sam vam rekla. Tokom ovog dana vidjet ćemo što ću da vam snimim, pošto ne znam koliko vam je zanimljivo da gledate mene kako učim, ali eto, bit će nešto slatko. Ljubim vas, čujemo se.
ljudi, evo samo da vam se javim, sad je nedelja i htjela sam da vam pokažem jednu stvarčicu koju sam napravila, ali prije toga samo da vam kažem da sam preživjela konačno jučerašnji kolokvijum, ona je istorija, tako da dobro sam je uradila, hvala Bogu, nije bilo toliko teško. U naredne 2 nedelje ja ne znam kako ću da preživim, pošto imamo svake subote po 2 kolokvijuma i tokom nedelje isto imamo, mislim, ostale su još 2 nedelje i sad u jednoj nedelji imamo jedan studio kolokvijuma, druge nedelje imamo drugi studio i bukvalno ne znam kada ću sve da stignem. Sam htjela da vam pokažem zapravo knjižicu koju sam napravila moje babi za rođendan, pošto njoj je danas rođendan i idem kasnije na ručak i tako to, ali eto, ukoliko me malo duže pratite, vjerojatno znate da ona meni s vremena na vreme sašije neke stvari i onda ja to tako vama pokažem i vi se oduševite i pitate gde sam kupila, ali ja vam kažem jednostavno da meni to baba sašije i ona bukvalno samo meni šije, nije kao krojačica i ne bavi se time generalno. Povodom toga mislila sam da i napravim knjižicu u kojoj ću kao da stavim dosadašnje sve kreacije, da ih nazovem. Uglavnom sam se trudila da za svaku kao stvar imam bar po 2 fotografije, mada negde nisam uspela da nađem 2, sam da vidim gde, na primjer, ovde, i naravno nisam se ja baš u svim ovim stvarima toliko slikala, tako da neke sam morala bukvalno da improvizujem i da se slikam sad kod kuće pre neki dan. Na primjer ovo, jer uglavnom ili obučem nešto uveče pa nije dobro svetlo pa se ne slikam ili tako nešto, ali ove neke slike sa putovanja uspela sam stvarno da izdvojim neke super fotografije, tako da ispalo je na kraju baš slatko i nadam se da će se i njoj svideti. I da, zove se kao Crv na putu oko svijeta, pošto su uglavnom sve fotografije sa nekih putovanja. Mislim onako pola-pola, pola je iz Beograda, a pola je negde. Ukoliko vam nekad treba nešto slično, da vam pravim neku knjižicu ili nešto, slobodno me zovite, kontaktirajte bilo šta. Pošto sam to onako, mogu da kažem, doktorirala na ovom fakultetu, već smo pravili to u prošlom semestru. Sada onda moram nešto da radim i da uklopim taj ručak u sve to, da nekako stignem, ne znam ni ja kako ću sve da stignem, ali nije sve toliko strašno. Moramo da razmišljamo pozitivno. Nadam se da vi uživate više nego ja. Idem sad možda da počnem da uređujem malo ovaj video, možda ću nešto drugo da radim, nisam ni ja sigurna, ali uglavnom ljubim vas i čujemo se kasnije. Evo ljudi, samo da vam se javim da vidite da sam preživjela, pošto ne znam kad je bio posljednji dan kad sam snimala ovaj video, ali mislim da je prošlo čak više i od 7 dana i želim da se ubijem po tom pitanju, što stvarno nisam stigla da sednem i da uredim lepo ovaj video i da ga završim. Mada u suštini uređivala sam i kao bilo je dosta materijala, ali nekako mi je nešto falilo, ne znam ni ja. I onda sve sam htjela da dovršim to nekako, ali vreme mi nije dozvolilo. I pošto je sad već prošlo toliko dana, eto, prošli su neki kolokvijumi i došli su neki drugi. Tako da eto, na redu je sada sutra kolokvijum iz likovnog, mislim to nam je samo predaja, ali htjela sam da vam pokažem te radove, pošto kao to je možda zanimljivije da gledate nego ne znam ja kako sedim i učim. Pa eto, čisto da vidite i ovo usput onako otprilike šta radimo. Naravno da sad pogledate moje radove i da pogledate od bilo kog drugog studenta radove, mislim totalno drugačije stvari. Mi svi kao radimo sada istu temu, ali prosto svako nekako radi na svoj način i sve je to dobro u suštini, tako da nema ono dobar i loš način, nego samo kao
kako vi to doživite bukvalno. I da, ovog semestra radimo sa bojama, tako da prva stvar koju smo radili je da uradimo istu stvar na svetloj i na tamnoj pozadini. Što možete vidjeti, evo gore kao na ove dva rada su neke svetle pozadine i dole su tamne i čisto kao da se prikaže taj neki odnos svetlo-tamno i kako neke boje određene reaguju u određenoj okolini. Ako čudno pričam, ja se bukvalno gušim pošto sam sad ovo lepila oko lepkom i cijela soba mi smrdi na lepak i ne mogu da dišem, ali umreću. Radili smo kao intervencije na fotografijama i to na nekim fotografijama interijera, tako da evo možete vidjeti otprilike neke stvari. Mislim, okej. Sljedeća stvar koju smo radili je da jednu kao građevinu izaberamo i prikažemo je na 4 različita načina, bilo da je to u 4 različita umetnička pravca ili kao u 4 različite boje ili bilo šta bukvalno smo mogli da izaberemo. I sad ja sam izabrala to da prikažem ovako. Ove gore mi se svakako malo više sviđaju nego ove dole, više su onako ove nekako impresionizam, ekspresionizam, sve nekako neuredno, ali gore sam se trudila da bude sve to malo urednije i zbog boja mnogo efektnije i lepše izgleda, ali eto, to su ta neka 4 načina prikazivanja iste građevine. I također kasnije smo onda imali još 4 načina da prikažemo naš projekat koji kao radimo na studiju. Malo su onako mrtvije boje, ovdje u stvari gore mrtvija boja, ali nije loše, mislim onako ništa se u suštini ne vidi šta je na crtežu. Pa eto, to je to onda što sam htjela da vam pokažem za sad. Mislim da je stvarno vrijeme da kažemo doviđenja u ovom videu, pošto stvarno želim da ga uradim i da vam ga objavim i da možete da ga gledate. I izvinjam se stvarno još jednom, ali bukvalno, znači ljudi, vi ne znate, ja ne izlazim iz kuće. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste obavezno lajkujte, šerujte, komentarišite i subscribe-ite se dole na moj kanal. Potrudit ću se sada kad od nove godine do početka ispitnog roka, kad budem imala vremena da vam snimam što više mogu. Ljubim vas puno, hvala vam puno što me pratite i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!